Ili što bi bilo stvarno zabavno? Opuštanje u sobi! Hajde, ko posljednji stigne u hotel Truloje? Jagoda! Dajte da vam pomognem sa tim. Najbolji zabavni voz na svetu! Zagrejte te plačke, devojke! Ovde je pehar za bazanje potkovica sa našim imenima na sebi! Ne dozvoli da se previše uzbuđuju! Ili ćete morati da se vratite kući! To zvuči kao malo previše uzbuđenja! Zašto se prvo ne bismo prijavili u hotel? Jao, meni, ti si baš jak, Poni. Zar ne slatko zglobi? Dobrodošli u apartman Zlatna potkovica. Samo najbolje od najboljeg za naše omiljene goste. Što naravno znači za vas, naše predivne kobile. Pa hvala ti ko poštaru za penziju. Ti u šećera na trešnjice, na turti u čargarepe. Hvala, gospoja. Mislim da sam mu zapala za oko. Možda da ga pitam, hoće li sa mnom na mađioničarsku predstavu? Ha-ha! Jesi li sigurna da se ne zoveš Apple Sosa? Bolje je da malo prikuđeš šećeru, tek smo stigle. Upravo si. Bolje da vidim prvo šta se još nudi. Dan je mlad. A ja nisam. Grenis biti u pravu. Hajde da ne preterujemo. Šta kažete na finu dremku, pa da posle stvarno uživamo u Las Pegasu? Dobra ideja. Dobro će nam doći da malo žmurimo. Ali ja nisam umorna. Dobro. Zev. Samo ti idi da izdražuješ dok se mi odmaramo, šećeru. Zev. Ako vi tako kažete. Šta? Spavat ću ovde sve vreme dok nisam tu. Ne osuđuj me. Jednu kartu za najbolju vožnju svih vremena, molim. Ali, ovaj red nema kraja. Znam, zar ne? Dobro je što možemo da stojimo ovde ceo dan bez ikakvih odgovornosti koje nas čekaju. Hej, hvala. Uživaj u vožnji. Nisu ni primetile da sam otišla.